Dragi braći i sestri, pomože Bog. Imam čast i zadovoljstvo da predstavim našeg uvaženog gosta predavača, protosinđela Serafima, igumane manastira Bijele vode kod Ljubovije. Naravno, svi ga poznajete ili ako ga neko ne poznaje, sad će ga upoznati na najbolji način. Tema predavanja je o braku i porodici, drugi deo, da naglasimo, pošto je već bila jedno predavanje sa takvim nazivom. Po rečima našeg oca Serafima, bit će reči o onome o čemu smo govorili prošli put, ali naravno malo detaljnije i osvetljeno sa druge strane. Oče Serafime, izvolite. Pomaže Bog, braći i sestre. Hvala što ste došli. Ovaj put sam došao ranije. Put sam kasnio. Bolje povučemo tebi mikrofon. To ću ja nekako. I donao sam obe knjige. Jutro sam bio u hiperbaričnoj komori. Pun sam kiseonika. I tu sam spremao ovo predavanje. Moram da bude. Znači, počet ću sa ovom divnom knjigom koja se zove Darujte ljubav. Pa da podsjetimo i vas i nas o čemu se tu radi. Kaže carica Aleksandra, smisao braka je u pričinjavanju radosti. Podrazumeva se da je bračni život najsrećniji, najpotpuniji i najbogatiji. To je savršena božanska institucija. Božanska zamisao se zbog toga sastoji u tome da brak donosi sreću, da on život i muža i žene čini potpunijim, kako niko od njih ne bi izgubio, već da oboje pobede. Ako brak ipak ne postaje srećan i ne čini život bogatijim, potpunijim, krivica nije do same bračne zajednice, krivica je do ljudi koji su njome sjedinjeni. Brak je božanski obred, on je bio deo zamisli Božije kad je stvarao čoveka. To je najprisnija i najsvetija veza na zemlji. Posle sklapanja braka prve i glavne obaveze muža su prema ženi, a žene prema mužu. Oni treba da žive jedno za drugo, da jedno za drugo daju život. Ranije su oboje bili nesavršeni. Brak je sjedinjavanje dve polovine u jedinstvenu celinu. Dva života su povezana u tako tesan savez da više ne postoje dva života, nego jedan. Oboje do kraja svog života snose svetu odgovornost za sreću i najviše blago onog drugog. Dan venčanja treba uvek pamtiti i izdvajati ga između drugih naročito važnih datuma u životu. To je dan čija će svetost do kraja života obasjavati sve druge dane. Radost pri sklapanja braka nije burna, nego duboka i mirna. Kada se sjedinjuju ruke i izgovaraju sveta svečana obećanja, iznad bračnog oltara doleću anđeli i tiho pevaju svoje pesme, a zatim štite srećni par svojim krilima kada počinje njihov zajednički životni put. Krivicom onih koji su se uzeli jednog ili oboje život u braku može postati nesrećan. Mogućnost sreće u braku je vrlo velika, ali se ne sme zaboraviti ni na mogućnost njegovog kraha. Samo pravilan i mudar život u braku će pomoći da se postignu idealni bračni odnosi. Prva lekcija koju čovjek treba da nauči i da ispuni je strpljenje. Na početku porodičnog života otkrivaju se kako vrline karaktera i naravi, tako i nedostaci specifičnosti i navika, ukusa i temperamenta za koje druga polovina nije ni podozrevala da postoje. Ponekad se čini da je nemoguće navići se jedno na drugo, da će sukobi biti večiti i beznadežni, ali strpljivost i ljubav savlađuju sve i dva života se slivaju u jedan. Plemenitiji, snažniji, potpuniji i bogatiji, i taj život će se nastaviti u miru i spokojstvu. Dužnost u porodici jeste nesebična ljubav.
Svako mora da zaboravi na svoje ja, posvetivši se onom drugom. Svako treba da krivi sebe, a ne drugog, ako nešto ne ide kako treba. Neophodni su izdržljivost i strpljenje. Nestrpljenje može sve da pokvari. Oštra reč može da uspori sjedinjenje duša za čitave mesece. Sa obe strane mora postojati želja da se brak učini srećnim i da se savlada sve što predstavlja prepregu za to. I za najsnažniju ljubav je veoma potrebno da se svakodnevno učvršćuje. Najneoprostivija grubost je baš u sobstvenom domu prema onima koje volimo. Još jedna tajna sreće u porodičnom životu jeste pažljivost. Pažljivost jednog prema drugom. Muž i žena treba stalno jedno prema drugom da ispoljavaju znake najnežnije pažnje i ljubavi. Sreća u životu sastoji se od pojedinih minuta, od sitnih zadovoljstva koje se brzo zaboravljaju, od poljupca, osmeha, dobrog pogleda, srdačnog komplimenta i bezbrojnih malih, ali dobrih misli i iskrenih osjećanja. Ljubav je takođe potreban njen svakodnevni hleb. Bojite se znaka i najmanjeg početka nerazumevanja ili otuđenja. Umjesto da se čovek uzdrži, on izgovori glupu i neopreznu reč. I evo između dva srca koja su dotad bila jedna celina, pojavila se mala pukotina koja se sve više širi, dok oni zauvek ne postanu odvojeni jedno od drugog. Rekli ste nešto nesmotreno. Odmah zatražite obaveštaj. Nastao je neki nesporazum. Nije važno čijom krivicom. Ne dozvolite da to ostane između vas. Uzdržavajte se od svađa. Nemojte ići na spavanje tajeći u sebi osjećanje gneva. U porodičnom životu ne sme biti mesta za gordost. Nikada ne treba pothranjivati svoje osjećanje uvređene gordosti i skrupulozno meriti ko treba da traži oproštaj. Oni koji istinski vole, ne smiju da se bave takvom uzročnošću. Treba da su uvek spremni i da ustuknu i da se izvine. Bez Božjeg blagoslova, ako on ne osveti brak, sve čestitke i dobre želje prijatelje će biti prazne reči. Bez njegovog svakodnevnog blagoslova porodičnog života, čak i najsnažnija i najiskrenija ljubav neće moći da pruži sve ono što je potrebno žednom srcu. Bez blagoslova neba, sva lepota, radost i vrednost porodičnog života mogu u bilo kom trenutku biti uništene. Evo kako je carica pisala, samo 100 godina ranije. Da se podsjetimo kako je došlo do braka. Znači, Adam je živao u raju. Imao je sve. I bio je sa Gospodom. I bio je savršeni čovjek. I nije Adam rekao, nije imao samo igrice ili fudbal i prognozu i takve stvari. I nije Adam rekao, nego je Gospod rekao, nije dobro da čovjek bude sam. Nije Adam rekao, izvini Gospode, ja sam sam, teško mi, nego je Gospod rekao. I onda je, kaže, nije uzeo zemlju pa napravio čovečicu, nego uzeo od Adama rebro i od tog rebra napravio kost od kostiju, znači napravio čovečicu, Evu. Znači, prva svrha braka jeste uteha, da jedan drugom budu uteha. Ili kako kaže apostol Pavle, kaže, dobro je da ostanete ovako kao ja, znači neoženjeni, ali ako se neko uspaljuje, bolje da se ženi. Znači, zbog bluda i odbrana od bluda treba svako da ima svoju ženu. Znači, prva svrha braka jeste to, znači da se nađe druga polovina, da se čovjek ne osjeća usamljenim, da budu utehe jedno drugome i da se čuvamo od bluda. Pa je tek druga svrha rađenih deca. Znači, mnogi to brkaju. Znači, tako je. Zato je vrlo bitno kako ulazimo u brak. Možemo sve da uradimo u životu dobro i tako dalje, ako tu, što kaže, izgrešimo, ali izgrešit ćemo ako živimo u grehu. Ako grešno živimo pre braka, po gresima našim dobit ćemo bračnog druga. Znači, se trudimo da živimo
onako kako nas Gospod uči, onda imamo šanse da nađemo srodnu dušu. Znači, druga tačka će biti izbor supružnika. Kad kreneš na put ove knjige Brak, duhovni podvig, pomoli se jedan put. Kad kreneš u rat, pomoli se dva put. Ali ako treba da stupiš u brak, pomoli se tri put. Grčka narodna poslovica. Jedno od najvažnijih pitanja koje čovjek treba da reši u svom životu jeste izbor supružnika, jer će izbor supruga, odnosno supruge, uticati pozitivno ili negativno na duševno stanje čoveka, na njegov život, karakter i tako dalje. Većina ljudi ne bira svog životnog saputnika, već im on biva nametnut osjećanjima, zaljubljenošću. Ili nekad roditeljima i tako dalje. Međutim, kada zaljubljenost ovlada srcem, onda razum izvetri iz glave, a kada zaljubljenost prestane, tada razum dolazi na njeno mesto. Kaže jedan muž, kada sam se venčao, znao sam da sam se zaljubio njene predivne zelene oči. Nije mnogo prošlo kad sam shvatio da sam dobio titulu ženu. Govori, zbog toga, brate, pokušaj da izabereš svoju buduću suprugu na osnovu svog razuma, a ne na osnovu svojih osjećanja koje imaju datum isteka. Pre nego što se oženiš, otvori četvoro očiju, kada se budeš oženio, oči drži poluzatvorene, a ne obrnuto, da ti pre braka oči budu poluzatvorene, a posle širom otvorene. Grupa naučnika na medicinskom fakultetu Univerziteta na Kritu je naučno dokazala da naš mozak prepisuje ponašanje ljudi koji su u našem okruženju. Sa razrokom si zaspao, razrok si se probudio. Ono, naša posljedica kaže, s kim si, takav si. Nikola Hristakis, profesor sociologije na Univerzitetu Harvard, izabran je za jednog od 20 najuglednijih naučnika i govori o virusu sreće, podrazumevajući pod tim da se sreća prenosi sa čoveka na čoveka, kao virus gripa. On kaže, kada su naši prijatelji, naši rođaci, saradnici, susedi srećni, i mi smo srećni. Razmislite sada kako je to dobro da uvek kraj sebe imate jednog dobrog supruga, odnosno suprugu. Međutim, jedna stvar je da se neko nađe sa društvom na 2-3 sata i bude fin i raspoložen, a druga da neko bude sa tobom celog života. Dakle, veliko je pitanje da li je to konkretno lice iz tog društva sposobno da živi celog života sa tobom i da postane tvoj suprug, odnosno supruga. Kako da u to budemo sigurni? Ima jedna treća knjiga, ona, ima neko papirne manice. I jednom za ceo život. U kojoj Ilija Šugajev, otac Ilija Šugajev, objašnjava na šta treba da obratimo pažnju. Znači, mora čovjek i da se upozna i da bude sa nekim. Treba da prođe dovoljno vremena da prođemo kroz dovoljno situacije. Zato se preporučuje jedan period oko godinu dana gde ćemo videti osobine, znači druge osobe, da li je gord, da li je škrt, da li je da li prima savete, da li ne prima i tako dalje. I vrlo je važno da upoznamo roditelje, da upoznamo odakle potiče ili mladožnje ili mlada i da vidimo kako se ponaša u svojoj porodici. Znači, ako poštuje svoje roditelje i odnosi se normalno, možemo i to očekivati kasnije u braku. Ako tamo se svađa, viče i tako dalje, onda će nas gađa oklagijom. Znači, to su stvari, a ne da li liči na Brad Pitta ili ne znam nekoga tamo, kako to obično biva. Prijatelju čitaoče, možda ćeš reći za mene već kasno. Ja sam načinio svoj izbor i pogrešio. Oženio sam ženu teškog karaktera, ljubav me je zaslepila, međutim i za to postoji rešenje. Zato volim ovu knjigu, ona nudi rešenje. Nije samo lepe pričice. Poslušaj, supružničku vezu čine dve osobe, ti i tvoja žena.
Ako se ispravi jedno od vas dvoje, ako jedan od vas postane smireniji i popustljiviji, već je vaš odnos poboljšan za 50%. Znači, učini ti prvi korak, ti postani smireniji, trpeljiviji, slatkorečiviji i tada će polako da se promeni i tvoje žene. Ova knjiga koju sad čitamo, upravo ovo ima za cilj da pomogne da poboljšaš svoj brak. Da bi mogao u njemu da uživaš i da mu se radeš. Svom dušom se molimo za to. E sad druga, kaže, brak i sreća. Uzdoh sanak da život je radost, probudivši se shvatih da život predstavlja obaveze. Obaveze ispunih i radost dođe. Rabindranath Tagora, napisao 1941. Ko treba da radi kućne poslove? Ajde, nešao. Žena. Nije. Žena. Ne. Onaj koji prvi ugrabi. To je pravi odgovor. Odgovorio je starac, kad su ga pitali. Znači, zamislite da supruga trči da pozavršava sve kućne poslove, da ih ne bi uradio njen muž i da se ne bi umorio. A da tako isto radi i njen muž, da trči da prvi pozavršava kućne poslove, da ih ne bi radila njegova žena i da se ne bi umorila. To je zaista lep brak za primjer. Danas žena raspeta na pet krstova. Znači, posle te emancipacije, žena sad mora i da radi, mora da i da kuva, mora i da pere, mora da bude i žena, mora da bude sve i kućna pomoćnica. I uglavnom se sad javlja jedna teška bolest kod žena, jedna užasna iscrpljenost, izmrcvarenost. Znači, nije više, ne može sad to, što ranije to bilo drugačije, što je u patrijarhatu, muškarac išao, radio sve poljske poslove, tako da, a žene su udružene u kući, u jednoj zajednici, čuvale decu i nije bilo teško kad imaš i tri tetke i ne znam ja tamo, tri babe i okolo i naokolo, puno žena koje će sve da pomognu. Međutim, danas je obično tako, porodica, muž, žene i deca, kome rade, ne može žena sve da postigne. Mora da se pomogne. Znači, jer ovako što kaže, gde je onda ta ljubav? Muškarac kao jači pol, on treba da bude kao stena. Znači, a žena, ona je slabija, ona mora malo da priča, što kaže više, i sad muškarac mora da bude kao stena, a taj priča ženska da prima kao talasića, jel? I steni ništa ne smetri talasići. Ako muškarac počne da se žali, onda više nije jači problem. Međutim, kažem, ovako razumevanje da što kažem, muž trči da bi pomogao ženi, žena muža, ne dolazi samo po sebi, već je potrebno da se zadobije duh ljubavi, duh požrtvovanosti. Drugim rečima, sreća u supružničkom odnosu ne dolazi samo po sebi. Ona dolazi posle napora, posle zajedničke borbe i muža i žene. Brak ne može da se učini srećnim čoveka koji ne zna da bude srećan. Znači, prvo moramo sami da naučimo da budemo srećni. Čovjek je uvek nesrećan, on će biti nesrećan i u braku. Ne može nikoga usreći. Međutim, mnogi stupaju u brak sa mišljom da će čim se venčaju, ono biti srećni. Kamo sreće da je to tako, ali nije. Potrebno je ponavljamo trud i borba. I zato jedan supružnički primer. Ilija Benezis, grčki pisac, poreklom iz Male Azije, kaže da su mu se deda mu se zvao Janakos, a baka Despina. I da je njihov život od rana venčanja sve do duboke starosti bio kao med i mleko. On je opisao i neke njihove nežne scene kojima je prisustvo. Piše, kada bi deda ulazi u kuću, uvek je baka prva ustala da ga dočeka. Ne samo da bi nas naučila da ga poštujemo, ona je to osjećala kao svoju dužnost. Sedi, Despina, govorio bi on i pomilovao bi o ramenima,
dok mu je lice sjelo radošću. U letnje dane, kada je padao sutan, uvek bi njih dvoje sami sedeli ispod jednog hrasta, ispred velike kapije, na ulazu u imanje. Tamo se nalaze jedna mala klupa, tek tolika da dvoje stanu. Tamo su oni sedeli. Vidiš, Despina, vidiš kako je prošao život, govorio bi polagano deda, vraćajući se u stvarnosti u prošlost, dok je svojom rukom dodirivao ruku naše bake. Da, moj Janako, život mi je sa tobom bio dobar. Prošla putala bi ona, bio si moj ponos i moja radost. Hajde, de, sada, ostavi se toga, osmehnuo bi se radostno. Ti si meni mnogo više pomogla, ja tebi drugoj. Jedan gram dobrote vredi više nego tona znanja. To je grčka poslovica, vrlo lepa. Možda ovaj stari bračni par nije imao fakultetske diplome, ni mastere, ni doktorska zvanja, međutim imao je dobrotu koja je krasila brak. I svakako da je lepota koju su imali dok su bili mladi sada u starosti nestala sa njihovih lica. Međutim, ostala je njihova dobrota koja nikada ne iščezava i koja nikad nije dovoljna. Lepote se zasitiš za 40 dana, dok se dobrote ne možeš nasititi ni za 40 godina. To smo videli na primjeru ovog starog, ali šarmantnog bračnog para. Neprestano su uživali jedno u drugom. Prosto. Ovo treba dobro, dakle, kao suprug, svako od vas, kako ti doživljavaš ovaj bračni par? Da li bi ti mogao isto tako da se ponašaš prema svoje supruze? Dakle, da sediš ovako romantično sa svojom suprugom, da razgovaraš i da ti tvoja žena govori, da, mužu, moj život s tobom je mnogo lep, ti si moj ponos i moja radost. A kada se vratiš kući sa posla, da tvoja žena ustane da te dočeka, a ti da je pomaziš. To su veoma jednostavne stvari. Ali su veoma značajne. One ne iziskuju nikako naručiti napor. Ni hiljade evara, ni fakultete, ni drmrfr znanja, ni vreme, već samo dobro srce, dobrotu i smirenje. Ovo treba dobro da utovimo u glavu. Nije najvažnija stvar da muž i žena žive zajedno u jednoj kući ili da jedu zajedno za istim stolom ili da spavaju u istom krevetu, nego je najvažnija stvar da oni budu međusobno povezani, duševno sjedinjeni, da muž osjeća svoju ženu kao svoje sobstveno telo, a ne kao strano telo. A isto tako i žena svog muža, da jednu drugu gledaju kao kostiju mojih i telo tela moga. Treba da razgovaraju sa ljubavlju, da pričaju o svojim problemima, da jednom drugom govore svoje tajne, a ne da se ponašaju kao da su gluvoneme. Naglašavam, brak nije nikakav hladni suživot, već topao, radostan, prijatan, zajednički život dvoje ljudi koji ima smisla. Da se vratimo na ono što je rekla carica Aleksandra, da pazimo na tu jednu prvu neobreznu reč koja pravi pukotinu. Znači, venčanjem bračni drugoj postaju jedno telo. Ali ideja Božija je da postanu jednoga duha, jednodušni, evo kao ovaj bračni par koji smo ovde naveli kao primer. I kao da se fine niti, što kažem, razvijaju između bračnih drugova, kada žive onako u slozi i ljubavi. Međutim, kad dođe do svađe i kad dođe do nekih oštrih reči, reč je kao sablja. Nek se stišaju to. Onda se te fine niti iseku. Jedna reč možda iseče. Čovjek onda istrpi, jednom se preseku niti, pa počnemo iz početka. Pa dođe druga svađa, pa opet, znači, izgovarimo ružne reči i sečemo sve te niti. I to sprečava jednodušnost. Znači, i onda se ljudi naviknu na to, onda se naviknu da jedno drugom budu stranci. A kako se to rešava? Pa Sveto pismo kaže.
ne sme da se legne u krevet uveče, a da se nismo umilili, ne samo pomirili, formalno jedan drugom rekli izbinte i tako dalje, nego umilili, to znači iz sveg srca zagrlili i oprostili bez ostatka. To, znači, je, sve nam to piše, ali to vrlo retko upotrebljavamo u praksi. Pa eto, da obratimo pažnju, da se setimo. Hoćemo da naš brak postane ovakav, onda to treba da radimo. Jedno od pitanja koje treba da postoji i muž i žena, u stvari sami sebi, da li se brineš za njegovu dušu ili da li se brineš za njenu dušu? Ti si žena, supruga, da li brineš o tome šta će da obuče tvoj muž, šta će da pojede, šta će da popije, kako mu je zdravlje, sve je to veoma dobro i lepo. Bravo. Međutim, da li se brineš za nešto drugo? Što je glavnije od jela i pića, čak i od njegovog zdravlja? Koja se to žena pita, Sveti Zlatoust, potrudila da učini boljim svoga muža? I koji se muž potrudio u onu za svoju ženu? Nijedna žena, nijedan muškarac se ne brinu o tome. Žena sve svoje interesovanje usmerava na zlatni nakit, to je iz tog doba, i haljine, da bi izazvala efekat, a muževi i u tome i mnogo čemu drugome, što je sve, međutim, uzaludno. Beseda Svetog Jovana Zlatoustog. Onaj ko o svojima osobito ne promišlja, govori od idolopoklonika, poslanica Timoteju. Dakle, pošto on zanemaruje ono što je najvažnije, najneophodnije, kao što je spasenje duša, dakle, koja mu otpušta i kazna priliči. Možeš li da zamisliš da u dan strašnog suda čuješ svoga muža da ti kaže veoma tužan? Zašto, moja gospođa, tolike godine koje smo proveli na zemlji, nisi nešto učinila da me spasaš? Zašto si pazila samo na svoju dušu? I razlučen, izgovorit će ti uvrede i proklinat će te. Zar neće biti upravo? A kako da dobre žene izvedu na dobar put svoje muževe? Svojim dobrim primjerom, svojim ponašanjem, učinit ćete da oni bez posebnog poučavanja u veri poveruju, jer će vidjeti vaše bespekono ponašanje i vaše poštovanje. Savjetuje vrhovni apostol Petar ženama. Prva poslanica apostola Petra. Kad je žena jednog hinduiste postala hrišćanka, njen muž je počeo da je tuče. Želeo je milom ili silom da je ubedi da se ponovo vrati u hinduizam. Ova njegova žena je na njegovo grubijanstvo odgovarala krotošću. Koji je bio rezultat? Zver, suprug, je bila pripitomljena. I on je postao hrišćanin zahvaljujući svoje žene. Ne daj da te zlo pobedi, nego pobedi zlo dobrim. I treba da pazimo normalno sa kim se vezujemo. Često se napravi greška, znači, kad je čovjek zaljubljen, misli da će ljubav sve da reši. Znači, kaže, pa dobro, malo pije sad i malo se kocka, ali to ću ja da sredim, znači, u braku će to da bude cakum pakum. Međutim, posle kad dođu problemi, svađe i tako dalje, čovjek koji je navikao na takve stvari, on će utehu da traži baš tamo gde ne treba, znači u piću i u kocki. Znači, vrlo često se desi da to, znači ako čovjek nije verujući, teško će to da se reši. Znači, jer tu postoji demoni, demoni alkohola, demon kocke, demon droge i tako dalje. I ako čovjek ne veruje, onda, iako misli, obično svi alkoholičari misle da nemaju problem, sve dok ne dođe do neke granice, da vide da umiru, onda je nemoguće da ih možemo se molimo 24 sata na trepavicama, oni će ostati tako. Oni piju zato što vole da piju. Kako kaže Aleksandar Torik u drugom Flavijanu. Znači, moramo da budemo tu oprezni.
ali ako smo se mi vezali sa nekim koji je bio sasvim normalan, ispravan, tako, pa u braku počne da pije, treba da se zapitamo zašto je počne da pije. Većina muškarci počne da pije jer misle da ih žena ne voli ili tako se osjeća. Znači, i onda traže utehu tamo gde utehe nema. Znači, i onda žena počinje da s pravom negoduje, a muž za uzvrat još više da pije. A onda ona još više negoduje, a onda on još više pije. To je brzino kolo koje ne ide u dobrom pravcu. Znači, kad je uspelo, eto, baš ima primjer u drugom Flaviju, život se produžava, došla je jedna žena i pitala blagoslov da se razvede od budale koja stalno pije. I onda je sveštenik ubedio da počne toplo da se moli. I da se moli da mu Bog uzme želju za piće. I da ga prosveti da on ima problem. Znači, u trenutku kad čovjek shvati da ima problem, e onda sve naše molitve uz njegov trud i tako dalje donesu dobar plod. I taj čovjek je posle se izlečio. Znači, žena sačuvala svog čovjeka i ona će imati dobar odgovor na strašnu sudbinu. A mi ako ostavimo čovjeka bolesno, znači je bolestan, zato što ne može žena da rodi dete, potpuno smo u haosu. Imat ćemo, ne znam kako ćemo odgovarati na strašnu sudbinu. To nisu razlozi. Gospod je dao razlog samo preljubom. A crkva da je još znači napuštenje bračne zajednice i ako se neko psihički razboli da bude opasan po život ovaj supružnika, eto ta tri razloga za razvod. Mislim, to, on se meni sad ne dopada, nije dobar, ne usisava lepu prašinu. To nisu razloži. Ne znamo kakav ćemo posle odgovor dati. Znači, moramo da se brinemo i za spasenje svoga muža. Nekad Gospod dozvoli razvod, dopusti razvod, zato što možda bi te duše propale u takvoj zajednici. Jednostavno, ne mogu jedna s drugom da samenju. Međutim, opet ovde, što kaže, sveti oci uvek predlažu da se izdrži do kraja, da se oprosti. Imaš zagnizavu ženu, bit ćeš spašen kao mučenik. Sad kažem, sledeći poglavlje kaže, voli svoju ženu. To smo i prošli učitali, jer je vrlo važno. Pa ćemo ponoviti. Muževi, volite svoje žene. Poslanica Efesima. Crkva određuje da muškarac bude glava ženi, ali istovremeno ga obavezuje da je voli. Dakle, povezuje vlast sa ljubavlju, jer samo vlast sa ljubavlju nadahnjuje poštovanje i poverenje. Uprotivno, vlast bez ljubavi je čista tiranija koja širi strah i paniku. Mnogi su to pogrešno shvatili. Znači, to da se žena boji svog muža, da on sad bude neki tamo kabadahija koji će da viče, se dere i da bije, a žena sve želje da ispunjava. Crkva ne kaže prosto da muže vole svoje žene, nego naglašava kao Gospod crkvu. Upravo zato što su muž i žena jedno telo i bit će dvoje jedno telo. Šta ti činiš za svoje telo? Zar ga ostavljaš gladnim? Kad osjeća glad, zar nećeš izvrnuti svet na glavačke da bi ga nahranio? Zar mu ne daješ najbolje jelo, najbolje osvežavajuće piće? Tako treba da činiš za svoju ženu. Jer niko nikad ne omrzne na svoje telo, nego ga hrani i neguje. Svoje telo nikad ne mrziš, nego ga uvek voliš i zbog toga se stalno o njemu brineš. Upravo tako treba da se ponašaš prema svojoj ženi, kao što nikada ne mrziš svoje telo, tako nikad ne treba ni da mrziš svoju ženu. A ako tako pak činiš, to je kao da mrziš samoga sebe. Jedna žena u Atini je ležala na postelji zbog teške bolesti. Bolest je razarala i mada je bila mlada, izgledala je kao starica. Jedan gospodin, mlad čovjek, uvijek je bio kraj nje, brinuo se o njoj, kupao je, oblačio, hranio, bez roktanja. To je činio sa ljubavlju i svim svojim srcem. Sigurno je to tvoja majka, rekao je jedan neki njegov prijatelj koji ga je posetio. Ne, to je moja žena, odgovorio mu je ovaj mladić.
toliko ljubav, žrtvu, posvećenost želi naša crkva da suprzi ukazuju svojim suprugama. Da bi crkva na lep način prenala ovu poruku muževima, nastavlja dalje prodornim glasom. Muževi, volite svoje žene kao što i Hristos zavole crkvu i sebe predade za nju, poslanica Efesima. To je ludačka ljubav. Možda bi neko idealno život za nekog dobrog čoveka, ali za nas sve ovake grešne, samo je mogu Gospod da da i svoje lude ljubavi. Prečisti Gospod Isus Hristos je zavolao svoju crkvu, dakle nas ljude upeljene grehom, i nije nas samo zavolao, već se mučio, stradao, bio razapet na krstu, dao svoj život za nas. Ma koliko strasti, ma koliko slabosti da ima žena, muž je dužan da je voli. U protivnom, bolje da je nije ni uzimao za ženu. Brini se o svojoj ženi kao što se Hristos brine o crkvi. I ako bude potrebno, da bezbroj puta budeš ranjen za nju. I da ako treba život da daš, daj ga. Sve treba da daš. Sve da pretrpiš. I ako budeš sve ovo učinio, opet ništa nisi učinio jer nisi uradio ono što je Hristos uradio za nas. Sveti Jovan Zlatousti, beseda 20. tumačenja posljednice Efesima. Potrebni su tomovi knjiga da bismo izanalizirali koliku veliku korist imaš kad voliš svoju ženu. Ljubav je zdravlje, podjedan, ljubav je zdravlje duše i tela. Dakle, kad voliš svoju ženu, onda sam sebi činiš dobro. Dobijaš život, snagu, energičnost i drugo. U protivnom, ako je ne voliš, činiš sebi zlo. Razboljevaš se psihički i telesno. Sam izaberi. Pod dva, kad je voliš, više ne padaš u iskušenje da se vežeš sa drugom ženom. Ljubav koju osjećaš prema njoj čini da je vidiš kao najlepšu ženu, pa čak i ako nije najlepša. Ukoliko je mrziš, tvoja mržnja će učiniti da je vidiš kao najružniju na svetu, a ona može biti najlepša. Pod tri, volite da bi vas volili, govorio je sveti Nektarije, episkop Pentapoljski. Ako pružiš ljubav, dobit ćeš ljubav. Ako mrziš, bit će ti uzvraćeno mržnjom. Žališ se da te tvoja žena ne voli, pokaži prvo ti svoju ljubav. Da li je moguće da je ti vređaš, a da te ona voli? Voleći svoju ženu, učinit ćeš da te ona postepeno zavoli. I tako, zahvaljujući tvoje ljubavi, vaš brak će postati uspešan. Paul McCartney, jedan od Beatlesa, izgubio svoju ženu Lindu od raka. U jednom od svojih intervjua, između ostalog, rekao je sledeće. Bili smo u braku 30 godina i nikada nisam pomislio da provedem jedno večer bez nje. Ako bi trebalo da biram, da prespavam u nekom raskošnom hotelu ili u svojoj kući sa svojom ženom, izabrao bih uvek da budem sa svojom ženom. Uvek sam želeo da budem sa njom. Bili smo u Njujorku kada se razbolela od raka, izgubila je bila kosu. Čak i takva, meni je izgledala lepa, jer sam je voleo. Prošli put smo pričali malo i o telesnim odnosima. Sad ćemo reći cilj odnosa. Znači, prvobitni cilj supružničkih odnosa nije bio rađenje dece, već čuvanje supruga, odnosno supruge od nezakonitih odnosa, od bluda ili preljube. To Pavle jasno kaže, ali zbog bluda svaki neka ima svoju ženu i svaka neka ima svog muža. I ponovo, ne zabranjujte se jedno drugom, sem po dogovoru privremenom, da bi se predali postu i molitvi, pa opet da se sastavite kad vas satana iskušava vašim neuzdržanjem, da vas satana iskušava vašim neuzdržanjem. Posledica Korinćanima. I ponovo, a neoženjenim udovicama velim, dobro im je da ostanu kao i ja što sam. Ako ne mogu da se uzdržavaju, neka se žene i udaju, jer je bolje ženiti se i udavati se nego li upaljivati se. Sveti Jovan Zlatousti, imajući na umu pomenute reči apostola Pavla, uči: brak je dat za rađanje dece, a prevashodno radi gašenja telesnog raspaljivanja. Imam za svedoka apostola Pavla koji kaže: ali zbog bluda svaki neka ima svoju ženu i svaka neka ima svoga muža. Radi izbjegavanja bluda, kaže on, a ne zarad rađanja dece.
Pave ponovo govori da se sastajete ne radi rađanja dece, već da vas ne bi iskušavao Satana. I ne kaže dalje da ako žena želi decu da se žene, već kaže da ako ne mogu da se uzdržavaju, neka se žene. Naravno, ovim rečima apostol Pavle ne prenebregava rađanje dece, niti preporučuje izbjegavanje rađanja dece. Samo želi da naglasi osnovni cilj supružničkih odnosa. Sajstvo na tome supružnički par koji nije dobio decu, crkva ne smatra neuspešnim. Nesrećan je onaj bračni par koji rasturi svoj brak. Da li imaš decu, radujem se. Nemaš decu, raduj se. Opet grčka poslovica. Znači, zato muž nije gospodar svoga tela, posle venčanja, niti je žena gospodar svoga tela. Znači, ne može niko samovoljno donese odluku da se oduzima drugome. To morate zajedno odrešiti. Znači, morate da se dogovorite. Jer veći je greh da neko tamo što kaže gleda pornografiju, nego da ima odnos u postu sa svojom ženom. Jer tamo pornografija to je i blud i preljubav, a ovo je samo prekid posta. Znači, to su vrlo važne stvari, od toga pucaju mnogi brakovi, zato Sveti Jovan Zlatorski kaže sve je isto kao pre 2000 godina, samo se dekor promenio. I mi isto kažemo, znači sad lete avioni, ali ovi problemi su potpuno identični. E sad imamo mnogodetnost. Žena će se spasti rađanjem dece, beleži apostol Pavle. Naravno, ne misli se da će se žena spasiti time što će da rađa i odgaja decu. Dakle, on ne misli na telesno odgajanje dece. Jer nijedna majka neće ostaviti gladnom svoju decu, nego misli na njihovo duhovno vaspitanje. Dakle, apostol govori o tome da li je ona duhovno vaspitala svoju decu. Iz tog razloga apostol pojašnjava, ako ostanu u veri, ljubavi i u svetinji sa čestitošću, rađenje dece samo po sebi ne spasava ženu. Ako tvoja deca idu ka paklu, ćeš ti otići u raj samo zato što si rodila decu? Nećeš. U prošlosti su bračni parovi imali dosta dece zato što su tada bili drugačiji uslovi života. Nisu postojali ludi zahtevi društva kao danas. Ali to nije bio jedini razlog, drugačija je bila i psihologija žene. U to vreme žena majka koja bi ostala trudna, iako je imala četvoro ili petoro ili čak šestoro dece, ona bi mirno prihvatila trudnoću. Naprotiv, danas mnogo dece, kod poražavajuće velikog broja vrtih žena, izazivaju alergijski psihički šok. Takva je danas psihologija žene i ne može se promeniti. To je razlog što mnogi bračni parovi danas izbjegavaju da izrode mnogo dece. Kakav je stav pastira? Mi kao pastiri šta treba da radimo suočavajući sa ovim problemom? Da izvršimo pritisak na ženu da rodi dete, da li da rađenje dece, što bi trebalo da bude sveto, pretvorimo u gulučenje? Za žena neprestano treba da gunja zato što mora da posluša. Da li treba da se duševno i telesno kida i ona i embrion u njenoj utrobi? A šta ako ne bude mogla da izdrži iskušenje i poželi da izvrši abortus? Kao da je danas teško izvršiti abortus. Pa čak ako supruga prihvati da rodi to dete, šta ako se muž ne složi s tim? Šta tada da se radi? Sad ćemo ga prisiliti da se dete rodi. Postupajući tako, mi nismo duhovni oci, već tirani duša. Dakle, i mi sami imamo problem. Pavle, kao duhovni otac, imao je prilike da se suoči sa takvim slučajima izbjegavanja rađanja dece. Već su mu Korinćani, apostol Pavle, naravno, pisali o temi koja žeže. Dali su mu povoda da se dotakne problema rađanja dece. I premda im je detaljno odgovorio o supružnim odnosima, ipak je prećutao o rađanju dece. Da li ovo možda znači da se on tiho saglasio sa izbjegavanjem rađanja dece? U svakom slučaju, da ga je mučio ovaj problem, sigurno ga ne bi prećutao. Zbog toga bi trebalo da se zamislimo nad njegovim ćutanjem. Čak i Sveti Jovan Zlatorski
uzorni pastir i duhovni otac, premda iznova i iznova i mnogo puta govori o odnosima supružnika, međutim ne dotiče se teme izbjegavanja rađanja dece. Dakle, ni Pavle, ni Sveti Jovan Zlatovski, ne samo oni ne kontrolišu, ne smetaju svom stadu u vezi sa ovim pitanjem, a oni su bili pastiri za primjer. Budući svetitelji i duhovnici sa rasuđivanjem nisu želi da natovare teret ili nametnu zamku svojim slabim duhovnim čedima. To naravno ne znači da su oni veliki bogonasni pastiri bili protiv rađanja dece. Naprotiv, jednostavno, oni to nisu nametali. Ali zašto se javlja danas i otpor? Zato što je žena preopterećena, zato što ako muž neće da joj pomogne, onda svako dete pada na nju. I ako je već bolesna sa dvoje ili troje dece, kako će onda, onda će se uplašiti od rađanja četvrtog deteta i možda će zato biti spontani pobačaj. Znači, ako hoćemo decu, tu mora da se pomogne. Moramo da se udružimo. Još ranije, svi su sad bežali od babe i deda, niko neće zbogati da živi sa porodicom, ali da su tu babe i deda pripomogli, pa lakše bi bilo. Pa zašto mi ne bi mogli ovde 10 žena, 5 žena, dobri hrišćanki, da uzmu od 20 žena decu pa da čuvaju, pa da ih vaspitavaju ne o majmunskoj teoriji, nego da je Bog stvorio svet. Pa da ta deca od malena budu sasvim u harmoniji i sa verom i sa svetom. Znači, treba testo o tim stvarima razmisliti i snalaziti se. Evo šta kaže malo carica o tome, Aleksandra. Kaže, nema ničeg snažnijeg od osjećanja koje nas obuzima kad na rukama držimo svoju decu. Njihova besmoćnost dira u našim srcima plemenite strune. Za nas je njihova nevinost snaga koja nas čisti. Kada je u kući novorođenče, brak kao da se ponovo rađa. Dete zbližava bračni par kao nikada ranije. U srcima roditelja oživljavaju strune koje su do tad ćutale. Pred mlade roditelje postavljaju se novi ciljevi i pojavljaju se nove želje. Život odmah dobija novi i dublji smisao. Njihovim rukama je povereno sveto breme, besmrtni život koji oni treba da sačuvaju i ovo u roditeljima izaziva osjećanje odgovornosti. Navodi ih da se zamisle. Ja više nije centar sveta. Oni imaju novi cilj radi koga treba živjeti, cilj koji je dovoljno velik da ispuni ceo njihov život. Deca su apostoli Boga koji nam dan za danom on šalje da bi nam govorila o ljubavi, miru i nadi. To su stihovi carice. Naravno, sa decom se pojavljuje masa briga i napora i zbog toga ima ljudi koji na rađanje dece gledaju kao na nesreću. Međutim, tako na decu gledaju samo hladni egoisti. Ah, u šta bi se svet pretvorio za nas kada bi deca iz njega nestala. Potpuno bi praznina bila iza nas, a pred nas bi samo senka smrti stala. Od kakvog je lišće značaja za drvo i svetlost i vazduh preko njega. U slatki nežni sok pretvara se prvo i u stablo ide hranići ga. Kao lišće u tom gaju, ovome su svetu deca, njihovim očima mi gledamo na lepotu koju nebesa nam daju. Eto pesma carica Aleksandra. Velika je stvar preuzeti na sebe odgovornost za ove nežne mlade živote, koji svet mogu obogatiti lepotom, radošću i snagom, ali koji lako mogu i da se upropaste. Veliko je delo negovati i formirati njihov karakter. Evo o čemu treba da razmišljaš kad uređuješ svoj dom. To mora biti dom u kome će deca rasti radi istinitog plemenitog života i radi Boga. Nikakva bogatstva sveta ne mogu čoveku da zamene gubitak blaga koje se ni sa čim ne može uporediti, njegove rođene dece. Nešto Bog daje često, a nešto samo jednom. Prolaze i ponovo se vraćaju godišnja doba, cveta novo cveće, ali mladost nikada ne dolazi dva puta.
Samo jednom se daje detinjstvo sa svim svojim mogućnostima. Ono što možete da učinite da biste ga ulepšali, činite brzo. Glavni centar u životu svakog čovjeka treba da bude njegov dom. To je mesto gde rastu deca, rastu fizički, učvršćuju svoje zdravlje i ubijaju sebe sve ono što će ih učiniti istinitim, plemenitim muškarcima i ženama. Čitava njihovo okruženje i sve što se dešava utiče na njih. I čak i najmanji detalj može da utiče na njih povoljno ili štetno. Čak i priroda oko njih formira njihov budući karakter. Sve ono lepo što vide dečje oči ostavlja traga u njihovim osjetljivim srcima. Ma gde se vaspitava dete, na njegov karakter ostavljaju trag mesta na kojima je raslo. Treba da učinimo tako da sobe u kojima će naša deca spavati, igrati se i živjeti budu što lepše od onoliko koliko nam to sredstvo dozvoljavaju. Deca vole slike. I ako su slike u kući čiste i lepe, one na njih izvanredno utiču, čine ih prefinjenim. Ali i sam dom čist i opremljen sa ukusom, jednostavnim ukrasima i prijatnim izgledom neprocenjivo utiče na vaspitanje dece. Velika je umetnost živjeti zajedno u nežnoj ljubavi. Ovo treba da potekne od samih roditelja. Svaka kuća liči na svoje graditelje. Prefinjena priroda čini da i dom bude prefinjen, a grub čovjek će i dom učiniti grubim. Roditelji treba budu onakvi kakvim žele da vide svoju decu. Ne na rečima, nego na delima. Oni treba da uče svoju decu na primjeru svog života. Još jedan važni element u porodičnom životu jesu odnosi međusobne ljubavi, ne prosto ljubavi, nego kultivisane ljubavi u svakodnevnom životu porodice. Ispoljavanje ljubavi rečima i postupcima, ljubaznost u kući i neformalna, nego iskrena i prirodna, radost i sreća su deci potrebni isto onoliko koliko su biljkama potrebni vazduh i sunčeva svetlost. Najbogatije nasledstvo koje roditelji mogu da ostave deci jeste srećno djetinjstvo. Sa nežnim uspomenama na oca i majku. Ono će obasjati buduće dane, čuvaći ih od iskušenja i pomoći će im u surovoj svakodnevici života kada deca napuste roditeljski krov. Neka dom baš bude kao bašta prava u kojoj radost glasove deči ispunjava, a djetinjstvo je prepuno sreće. Da bi deca bila srećna, moramo da ih naučimo od malena da zavole Boga. A kako ćemo to učiniti? Pa treba da se krste sa 40 dana i da se vode u crkvi, da se pričešćuju. Takva deca zavole Gospoda i poznaju ga. Većina našeg naroda uopšte ne poznaje Boga. Mi se klanjamo Hristu kao idolu poklonici. Većina. Ide se, uradi se pravilo, tako da sve nešto tako radimo, ali ko nije zaista upoznao Hrista, on se onda tako ponaša. A dete koje krene tako u crkvu, ono pozna Hrista još tada i pozna ga onda za ceo život. I tako dete će imati drugčije rasuđivanje i bit će zaštićeno u toku života od svih ovih napasti današnje. Roditelji koji poste sve postove imaju zaštitu na deca. Ko ne posti sve postove, možda ide u crkvu i da se moli, ali doći će, dolaze mnogi roditelji sa decom koja su bolesna, koja je uhvatila droga, koja je ono. Ako se svađamo pred našom decom, pravimo rupe u njihovim srcima, ona će onda biti podložna raznim padovima. Zato od nas to sve zavisi. I završio bih sa rečima opet carice Aleksandre. U hrišćanskom domu treba da živi ljubav. Dom treba da bude mesto molitve. Upravo u molitvi crpimo blagodat koja nam je potrebna da bi naš dom učinila svetlim, lepim i čistim. Mi sami treba da budemo pošteni i da ne gledamo na to da li su drugi pošteni. Sami treba da volimo da budemo iskreni i sveti. Eto, to sam. Hvala.
hoćete možda postaviti pitanja? Izvolite, samo da pitanja budu jasna, kratka, definisana, bez nekog monologa prevelika. Izvolite. Rekli ste malo prije o poslanici apostola Pavla, sada dali Korinćanima, volite žene kao što Isus voli crkvu. Čini mi se da sam čitao, da li, ne znam koje poslanice, vi to bolje znate, da je rečeno i da žene, znači muževi poštujte žene, a žene slušajte muže. Ne znam da li sam pogriješio. Žena da se boji svog to smo prošli put ovaj čitali. Prošli put nisam bio. Prošli smo malo muževe. Slušajte. Ja sa svojom suprugom imam dogovor, znači nije lako slušati danas. Ja sam vojno lice i ja kažem suprugi svojoj. Staviš pišta na što? Na pišta na što? Vešta za ženu. Poslanica je jasna, znači ja niti sam želio da bude glavni u kući, tako dalje, niti piše slušajte muže. Međutim, ja i supruga imamo dogovor. Šta ako recimo, ne kažem ja moja supruga, neko tu od supruga i tako dalje, taj dogovor u smislu nekom prekrši i ne sluša muža. A ako je muž decidno rekao nešto što je, kako kažem, u skladu sa Božim zapovjestima, u skladu sa evanđeljima, a ona neće to da posluša, recimo. Mislim, u nekoj određenoj priči. Znači, šta se tu dešava? Kako da ne objasnite šta će se desiti u toj porodici gdje nema poslušnosti supruge u nekoj banalnoj stvari, nekoj odluci muža, ako je to u skladu sa evanđeljima? Ne znam li sam bio, ja sam možda onaj... Jasno, da. Ili sam bio konfuzan. Nisi, da. Malo imam premor, tu imam tu poznanika koji će da me možda da. Kasnije kritikuje. Prosto, tako da. A jeste, što kaže, prvo ide to, kaže se da se žena boji svoga muža, ne u smislu kao nekog... Tiranina, da. Nego da se boji da mu sagreši, znači, kao što je i strah Božji nam je dat da se bojimo da ne povredimo Gospoda, jer mi kad grešimo, mi opet u iste rane kucamo klince i jaksere. Znači, to je prva zapovest, ali onda, odmah se doda ove druga, da muž voli ženu, znači, vlast sa ljubavlja, da ne bude tiranija, znači, ne bude samo slepa poslušnost. I ne možemo mi napraviti praksu sa 200 ugovorenih tačaka, pa ajde imamo, ovo tri nisu ispunjene, ajde napolje, gotovo, nema. Ne možemo, mi smo živi ljudi, nismo roboti. Znači, zato kako počinje Jovan Krstitelj, kaže, sva brda nek se malo snize, a doline nek se malo uzvise. Tako i mi moramo svako malo da se, što kaže, da izgubi to svoje ja. I mi to kad pogrešno shvatimo, pa hoćemo sad da nametno da svaku našu reč žena kao neki robot odgovara i da možda, gde su tu njena osjećanja, gde je tu njena sloboda, gde je tu, je li tako, znači ako idemo u dobrom pravcu, ako i mi nekad na jeftino popustimo, na skupo nećemo, ja malo, znači svako mora malo da se prilagodi onom drugom, tako dalje. Ako ne idu reči, znači kad deca ne slušaju ili kad supruga ne sluša ili kad supruga ne sluša, mi pređemo na molitvu. Molitva je jako moćno sredstvo, znači daleko moćnije nego reči i ubeđivanje, zato što mi postajemo dosadni kad se ponavljamo pet puta, deci pet puta kad kažeš, on te više ne sluša, kaže nemoj da me smaraš. Ne znam gde su to pročine, to nema poslovicama. Umesto pričamo u pesmama i psalmima, kako kaže Sveto pismo, mi sad pričamo u rečima sa poznatih serija. Znači, onda pričamo na molitvu. I šta je molitva? Znači, molitva je razgovor sa Gospodom. I onda molimo Gospoda da vam reši taj problem. Kad neko ne sluša dibidus, dete koje ne sluša, koje se predalo nečemu i tako dalje, mi već je punoletno i tako da ušlo nešto, probamo da uradimo sve što možemo, a ono što ne možemo, damo ga u ruke Gospodu. Kad ne sluša, kažeš, Gospode, predaj mi u tvoje ruke. Pa će onda Gospode vaspita. I onda će onda dođe u njeno srce i da joj pokaže da nije u pravu i tako dalje.
Daleko je bolje tako, nego da mi probamo da ubeđujemo rečima i onda dolazi do svađe i tako dalje. Što kažem, ne treba žena sluša ono što nije ugodno, ali zato isto treba da pazi kako će to mužu da objasni. Žene obično upotrebljavaju metodu dolivanja ulja na vatru. Tako da to objašnjenje onda izazove svađu. Znači, treba da vidimo, znači ako je situacija gusta, onda nije to vreme za objašnjavanje, bolje moliti se. Kogod je trezveni, treba da, čim počeo da se molimo, prestaje svađa. Ne znam ko je rekao, neko je dao, jedan starec, kaže, muž je stalno nešto viku na ženu. I on je rekao, kad god počne da viče, ti uzmi sve te vode, butlje, stavi u usta i drži ga što duže. Zagotno da im pričam. I muž je prestao da se dere, to se nekoliko puta. Tako. Nije mi supruga večeras ovdje, nada se da će joj sestra u Hristu prenijeti ovo što ste rekli. Biće ovo na YouTube. Što neću verovati vama. Biće ovo na YouTube. Če sada se potpustilo su liči Bina i tebi prije da se zahvalim na ovom portalom otvarsenju na vašem pozoru Hrvatsku i na dopunim jednom svojom malom pričicom, možda ako ekstinije koje... Samo kratko ako može. Kratko ću druga pričica. Jedan moj prijatelj je pitao svoju baku. A i u skoku teme koje ste vi porodnica, brak, ljubavo, zolet i tako dalje. Kaže, bako, da li si ti volela moga djetu? Ona kao žena prošlih vremena, dakle, ta mi vremena seljena na Panj, zaveza svoju maramu koju je nosila na glavi. E, kaže, moj unuče, upoznala sam ga dan pred venčanjem. A mnogo sam ga zavolila kad sam urodila 13. dete. Pitanje nosi dozu šale, ali eto, koje je neko moje malo, onako da kažem, šta to kažu, neka iskrica koja pala, ne znam koliko je to istinito pitanje, mislim, samo to pitanje imeću uvijek, znači, samo naš srpski jezik. Vi možda niste o tome razmišljali. Zašto je, osim bolesti koja se zove karcinom, sve druge bolesti su ženskog rođa? A svi lekovi muškog rođa? Hvala vam. Nisam o tome razmišljao. Nije bilo ti. Neko leći, neko... Ajde, ne znam ko je prvi. Ajde. Ja bih htio ovo što ste pomenuli za psihu žene. Znači, u današnje vremenu ima, da kažem, problema i u psihi žene i u psihi muškarca, pa bi pozvao sve prisutne na sutrašnje predavanje pravoslavlje psihopatologije na Voždovcu, da dođu zato što dolazi jedan hormonak i tri psihoterapeuta, gde će baš podrobno da objasne mnoge stvari. A pitanje moje bi bilo vezano za jednu zdravu ljubav i s druge strane dozu ljubomore koja je u normali i ona koja je prevazila, znači već bolesna ljubomora gde se već gubi kontrola. Da. Pa, postoji zdrava ljubomora. Naravno, kaže, muž treba ljubomora da čuva svoju ženu i žena muža. Međutim, postoje ljudi koji su nesigurni. Znači, po prirodi, takvi su bili i pre braka. Znači, koji ne veruju onda ni u Boga, ni u sebe. I onda se boje od svake sitnice. Znači, onda kad djavo počne da im našaptava, oni mogu u svakoj stvari da vide mogućnost preljube, tako da. I onda, ako nema nikoga da to zaustavi, znači, da im to objasni, da se molitvom izbore, ako se ne trude, ako nisu u crkvi, takav čovjek možda postane patološki tip, znači. I onda da muči svoga, što je bračno i druga, i da dođe do pucanja braka zbog toga. Vrlo često ima takvih sad slučajeva. Niti je muž, niti je žena. Bila ona film kolekcionar, nešto što treba da zatvorimo u kavez i što kaže da mu ne damo nigde da izađe. Tako ne može se živi. Znači, mora da postoji poverenje.
ako veremo u Gospoda, tako da trudimo se i zaberemo slobodnu dušu, onda mora da postoji poverenje. Ako se to poverenje izigra, onda je već onda je druga situacija. Ali opet oprostiti, opet znači dati ponovno poverenje, a ne sumnjati u svaku sitnicu i tako ne. Tako da današnji čovjek je, gledajući te hollywoodske filmove, to sve, mislim, djavo ima strašno mnogo materijala kako da, da nas napadne. On ti da sličicu iz ovog filma, pa iz onog, pa tamo, ovamo, i onda čovjek se prepadne i tako. Znači, ako imamo vere u Gospoda i to sve, mislim, moramo da prepustimo Gospodu sve i da se ne bojimo. Prvo bi bilo iz romana Gospod i kazni. Da li je Rodion Raskolnikov se volao s onom marmeladom pa više ili njenu patnju? To je jedno pitanje. Ili njenu? Patnju, patnju. Budući da je ona eto prodavala telo i tako, ne bila. E sad, druga novela Dostojevskog je Krop. U toj noveli Dostojevskog muž ultra tiraniše ženu. U jednom momentu u toj noveli koju ste ubeđen sam čitali, ona poništi njegovu ličnost na taj način što je on nešto govori, ona peva i veze. Međutim, on nastavlja sa tim načinom ophođenja ka njoj i ona se na kraju baci sa ikonom kroz prozor. Zašto baš sa ikonom? Eto, to bi bilo drugo. Zašto nije, recimo, ne znam, sa svećnjama? Zašto baš sa ikonom? Da vam sam čitao da ste, kad sam bio u gimnaziji, okay. Sećam se Zločine kazne, pa, u svakom slučaju, ovaj Raskolnikov ili sažalio, ili mislim da se više sažalio na ličnost ove devojke koja je morala da prodaje svoje telo da bi ishranio porodicu. Nego što se zaljubili za vole. Ima sad mnogo takvih primjera kod nas. Ima mnogo postradalih, mnogo sirotinje koje ne može da plati struju, koje ne može da, nema dovoljno, može da skupi da jede. Naša deca tamo na Kosovu, što kaže, ako se one kuhinje ne rade, oni nemaju čega da žive. Mnogo sad primjera gde možemo, što kaže, da pomognemo, ali ne na taj način kako je Raskolnikov smislio, što kaže, da ubije babu lihvarku, nego na način da malo odvojimo od sebe. Da odvojimo od svojih usta malo, za vreme posta, to je jedna od uloga posta, pa da onda damo onima koji imaju manje i koji su u nevoljima i neprilikama. Znači, da se saživimo sa njima i da im ne damo samo u ovom postu, nego da stalno razmišljamo o sirotinji. Ako samo u postu, oni će pomirati od glavne između dva posta i neće biti potrebe više da mislimo to. Znači, nije, ja nisam filozof, ne mogu da ti sad mnogo filozofiram na tu temu, nego neka ovako normalnija pitanja. Samo se opišajte da čujemo. Kad smo bili u posebi, manastirima Ovčar Banje i u preobraženju od Serafini se zove, da. Svetovi monak, da, držao nam je jedno malo podruže predavanje svima i rekao je u njegovom manastiru i po njih ne može niko da se pričasti, to nije venčan u crkvi, bez obzira na sve drugo. Da. Žene i muž nisu venčani. Pitanje je bilo, oče, a kako ako on neće? Što natarajte? Kako natarati kad nešto spomenem smeta, on Bogu okumnik, jedva došli kada okumi na sva nebesa, ja se tek onda uzrujam i trebam da ga smirim i molim se Bogu da ga smirim. Ovako, recept je sledeći.
moliš se mesec dana, stalno Gospode pomoli i prosvetli slugu svoga muža moga. Znači, jutro mi večer, mi jednu brojanicu dati. I onda ga pitaš. Da li bi teo da se venča? Ako ne, zbog vas, ne, zbog vaše dece. Znači, zbog onoga što kaže, puna blagodat, ne može da siđe na decu dok se roditelji ne venčaju u crkvi. A onda to je otvorena kuća za svaki napad. Znači, svaku loša misao, ono kaže, komišnje se kaže, crkne krava, tebi će crkne krava, jer niste u zakonu Božem. A crkva se sad snishodi. Znači, to se primenjuje na one mlade bračne parove koje iz nekih razloga su, ne znam, umrla baba, pa umro komšija, pa umro ovaj, pa umro onaj, pa su odložili venčanje, pa se nisu venčali. I onda ih mi nateramo, kada će krste dete, prvo da vas venčamo, pa da se krste, da bude dete od venčanih roditelja, znači da bude bračno. Međutim, kad je ovaka situacija, kad jedan baš dibidus neće, kako on rekao, kaže, kada kaže, meni kaže da sam arhidudog. Kad je takva situacija, onda crkva se snishodi. I nije fair da onda žena ne može da se nikad pričasti, ona se pričašće u postojima. I pogotovo ako se, znači, to važi dok su spojene bračne postoje. Ako nemaju odnose telesne, tako žena može da se pričašće. E sad, bilo je više tih, i prošle posljedno dao jedan primjer, tako starijih ljudi, preko 60 godina. I oni su pitali da ih neko venča, a ovdje su mi rekli, ne može, kaže, vaše godine prevazilaze tekst venčanja. Pošto tamo ima i ektenija i da se dobiju deca i tako možete. Da. A može, kažemo, potomstvo, bude dobro potomstvo. Međutim, ja sam ih ipak nagovorio da se venčaju i njima su se razrešile te porodični problemi koji su bili. Jedna čerka nije govorila s njima, nije dolazila godinama u kuću i tako, ona se došla, pomirila i tako da, i posle se otac u miru, u pokoju. Znači, moramo da smekšamo ove muže. Znači, najbolje su te, znači da su, ako su malo odnosi poremećeni, onda ona flavijanska molitva, Gospode, oprosti meni grešne, sve što sam grešila prema mužu, a njemu oprosti sve što greši prema meni. 5 puta ujutru, u sredini dana uveče, na psaltiru, posle svakog psalma, Gospode, pomeni njega i mene, ja smo grešni. Znači, kad se osuđujemo među sobom. I te molitve postepeno smekšavaju srce. I ova za prosvetljenje, znači da Gospode dođe u njegovom srce i da ima sam drugi primer, tako došla jedna sestra iz Zagreba i muž dibidus, ma nije to, nije bio ni kršten, nije to da se krsti. I ja sam joj rekao da se moli, ona je bila revnosna, 2 godine se molila, tako, svaki dan. I muž je rekao, daj vodi me kod tog Serafima, kada ima mi se krsti. I došla je, krstio se i ventilio se. Da, da. Kad sam mu pitala ga radio te molitve ponaosob i kad sam ga pitala za to bogopunstvo, on mi je rekao, moli se Bogu da ga pokaže ili prokaže. Naravno da se nisam molila jer nisam razumela šta znači pokaže ili prokaže. E, možete to da nam objasnite? Ne znam šta ću što je ovdje sam mislio. Ja uvišao, kad ljudi tako, kod nas su nažalost, od kad je bio samoupravljač na vlasti, on je stalno spominjao tako jednu psovku. I onda je narod, što kaže, to usvojio kao nekakve uzrečice. Međutim, nisu uzrečice, to su, znači, zato je vladika Nikole toliko još i pre rata je toga bilo. Znači, mnogo se to uvuklo u narodu i ono kad se neko naljuti ili iznervira, ono odmah opsuje i tako dalje. Znači, ono, naša molitva da bude, oprosti mu Bože, ne zna šta radi. Znači, tako i opet da se molimo za prosvetljenje. I sad dobro je uvek da čovjek čuje iz više izvora. Znači, jer kad mu priča žena mužu ili roditelj deci,
To obično posle trećeg puta nema nikakvog efekta više. Međutim, ako čuje još od nekoga, pa još od nekoga i tako dalje, onda može i da se zamisli. Od oca Marijana sam čuo u stavama da mnogi neće da vide treće koleno koji psuje ovaj gospoda i svetitelja. Znači, retko će vidjeti treće koleno. Znači, zatiru sami svoje seme. To su ozbiljne stvari. Međutim, ništa ne možemo na silu. Znači, ova molitva da se oprostimo, znači da prestanemo konflikte među nama i za prosvetljenje će učiniti sva. Jer mi onda Bogu kažemo, Gospode, pomili i prosvetli slugu svoga, možemo, mi njemu dajemo, onda što kažem, molimo ga da on uredi taj posao. Jer on će... Ne, to radiš po jednu brojanicu ujutru i uveče. Ono kristi. Tako, da. A ovo, Gospode, oprosti meni sve što sam grešio prema mužu, a njemu prema meni, to ide pet puta ujutru, pet puta u podne i uveče. I kad čitamo psaltir, iza svakog psalma, Gospode, pomili i njega i mene, smo grešni. To je formula za sve konflikte i za sve konfliktne situacije. I na poslu i bilo gde. Znači, odmah. Ili tropar brzo pomoćnice. Oprosti, ja ovako nepoznam da se vratim na ovo vaše prethodno vezano za venčanje i za pričešće ljudi koji nisu venčani. To može samo se prihvati taj stav njihov kao jedan stimulans da se ljudi venčaju. Da. Međutim, ovaj problem koji ste vi rekli, koji je realan problem, a to je da je jedan od supružnika se pokajao, postao hrišćanin umeđu vremenu, ovaj drugi nije. Tragedija bi bila kada se taj čovek koji se pokajao ne bi pričešćivao. Čime bi onda mogao da svoga muža i svoju suprugu, čime bi priveli ka Gospodu. Jer apostol Pavle kaže da verujuća žena osvećuje neverujućeg muža i obrnuto. U to vreme oni se čak nisu mogli ne venčavati na ovakav način kako to mi danas činimo. Prema tome, nemojmo uzeti taj stav kao ispravan, niti je to stav crkve u celini, to prosto da znate, jer inače ne bismo mogli da funkcionišemo, to nema smisla. Naravno, dobro je da ljudi koji su se oboje pokajali u poznijim godinama se venčaju u crkvi i treba ih stimulisati, za to jer mi to činimo, ali često se dešava, recimo, da umeđu vremenu jedan supružnik umre, a nisu se venčali. Pa šta sad treba da znači? Da ovaj neće moći nikada da se pričesti zato što se nije venčao u vreme dok je supružnik bio živ sa njim crkveno. Tako da taj jedan stav samo ga prihvatimo kao jedan strogi stav, kao stimulans da mi to učinimo, da se venčamo ukoliko možemo, ukoliko ne, naravno, pričešćivaćemo se, ispovedaćemo se i pristupati čaši kako to priliči. Oprostite. Hvala. Izvolite. Ovako, pošto mu prijedlo deseta godina uputa bitke sa Sačkom, kad bi bio mlad čovjek koji ženio se, žena je bila druge vere. I s njom je dobio i dete sa njom, i on je zavolao tu ženu, međutim rodio je još troje dece sa tom ženom. Moje četvore dece i svi su ga volili. Vidite, ja sam se družio s njima, ja često me presjećivao, razgovarali smo o pitanjima nekim, ja sam mu dao tumačenje što sam znao, slušajući po manastirima, mislim, taj čovjek u jednom momentu me je pozvao i u teškoj situaciji. Saznao je da ga je žena prevarila. Bio je uzbuđen, pokušao to prevaziđe. Mislim, splet okolnosti su se vezivale jedna za drugo. I on je odlučio da ženu koja je bila katolkinja, da se ona krsti u crkvi, krstila se, krstili su svoju decu, svoj četvoro, i onda su oni venčali. Mislim, žena je nastala i dalje to radi. Kažem, Andrija se zvao mladić, pijen svojih 44 godine. Kupili su poslove, ali ja sam ga preporučio na duge poslove jače i on je poslao jedan vrhunski gipsar. Pitanje. Zarađivao lepu platu i žao svoju decu. Međutim, šta se desi? Jednog dana sam dobio poruku, Andrija nije među nama. Šta se desilo kad sam ja pozvao? Andrija se obesio. Zašto je se to desilo? On je se venčao, krstio decu, krstila se žena, i nastala se nevolja. Nije moja prevazića ili je šta taj demon učio njega. Da, pa to nema veze sa venčanjem, mislim. On je pokušao
da popravi situaciju, ali nije uspelo. Znači, međutim, to što se ubio, to je zato što nije imao dovoljno vere. Ne, to je to što sam rekao, mi primamo našu veru kao idolopoklonstvo. Ajde, uradiš to i rešit će se svi problemi. Nema to. To ne postoji. To ti daje šansu da ih bolje rešiš. Znači, venčanje mi dolazimo pod kapu zakona Božije. Znači, pre toga živimo u grehu. Kad živimo u grehu, đavol nas potiče na svakom koraku. Ako dođemo pod kapu, onda već imamo manje napade i trebalo bi da bude lakše da rešimo. Ali ja ne bi nikad preporučio njemu da se venča u crkvi ako se ta žena nije istinski pokajala. Znači, ako nije došlo do pokajanja. I sad to zavisi, znači, ako je ona slagala, znači, na njoj onda to. Znači, ona slagala, venčala se tu formalno i tako dalje, nasledno živi kako je živjela, to su veliki gresi. Ali to mi zbog svima. Imamo jedan, dve raširene pojave danas, pogotovo u našem društvu. Jedno su agresivne žene prema svojim supružnicima i o tome se nažalost malo govori. Imamo nažalost raširenu pojavu agresivnih žena i supruga sve jedno u našem društvu. Ranije je bilo više akcenat da su muškarci agresivni. Međutim, ovoj pojavi danas se malo govori. To bi bilo prvo pitanje, dakle, savjet onim supružnicima koji su trpeljivi. Jer, kažem, to je tema o kojoj se malo priča, a sigurna sam da dolaze ljudi da vas pitaju za savjet. A drugi problem je, odnosno druga raširena pojava, i ono što ste rekli, oče, pogrešno vezivanje za čoveka. Takođe je često da se ko te mami, šećerno te vabi, kako veše ono? Ljudi se predstavljaju u najlepšem svetu, najboljem, ako nađu najboga. Naročito preko Facebooka. Ali pričamo o 3D svetu, dakle, ovom realnom svetu. Ljudi se predstavljaju divni, imaju duhovnike, porodica je na izgled u redu, do jednog trenutka venčaju se ljudi u crkvi verujući i ispovedaju se sve. Ja govorim konkretan primer, navodim, koji znam da je često. I onda u jednom trenutku kreće raspad sistema. Onaj ko je bio dobar supružnik, počinje da pije, počinje da se pogrešno ponaša, ali pritom ide kod svog duhovnika, ide slava, mislim, bori se, ide na bosužni, tako da... Blagoslov za čašicu. Zašto traži blagoslov, to ne znamo, međutim, dolazi do raspada porodice, pa eto, možda kako te neke simptome da li prepoznati i kako se sa njima boriti. Dakle, agresivne žene, inferiorni muškarci. Pa, mi pre svega govorimo o ljudima u crkvi. Oni koji su van crkve, nemaju nikakve šanse. I, mislim, ima, ako je ono, ako je prababa bila sveta ili nešto, pa se ugradilo nešto u to dete, mislim, po vaspitanju i tako dalje. Međutim, Gospod nas je upozorio, rekao je, poznaćete ih po delima, ne po rečima, znači, nemojte da gledate, ima ljudi koji idu od duhovnika do duhovnika, da bi pričali svima da su bili i kod tog duhovnika. Znači, to se zove duhovna prostitucija. Znači, onaj ko hoće da sluša, on će poslušati svoga sveštenika i tako dalje. Dobit će odgovor. Znači, zato nemojte da nasedate. Znači, je divan čovjek, je crk i ovde baka, je onaj primer kao kad kaže sin svojoj majci, znači, kaže, čerka mi se udaje, našla je divnog čoveka, radi, inženjer, odlična plata, ne znam nije šta, kuća, posao, ono. Ona čuti, pa on kaže, čerka se udaje, našla je divnog čoveka, pa obetan, ona opet čuti. I treći put kada je rekao, ona pita, da li on sluša nečiji savjet, taj čovek. Znači, baba je odmah... Ako ne sluša niči savjet, neka budala, neka šta će da radi s tom čerkom.
Znači, moramo da budemo oprezni u tom se, znači, mi smo govorili, nađi čoveka iz crkve, nađi čoveka iz crkve. Znači, kažemo samo, nađi čoveka poštenika. Da je njegovo da, da, ne, ne. Ima takvi čoveke koji su malo van crkve, ali tako će lako doći u crkvu. A ima ih u crkvi kojima nije da, da. Na tome moramo da imamo rasuđivanje i da pazimo. Znači, gde je rekao Gospod da čovjek bije svoj ženu? Nisam to nigde našao. Ni u jednoj posljednici. Ili obrnuta žena bije čoveka i tako da. Mi to uopšte ne očekujemo. Ako smo crkveni, ako smo došli u crkvu, ako smo se malo ocrkvenili, ali to je to, ocrkveni smo ako postimo sve postove, ako idemo redovno crkvu, ako se redovno spovedamo, redovno pričešćemo, ako se redovno razgovaramo sa Gospodom. Molitva je razgovor sa Gospodom. Nije to neka formalnost da mi otaljamo Sveti Bože, Sveti Bože, to nije molitva. Znači, molitva je razgovor sa Gospodom. Znači, onda, kad god imamo molitvu, mi ćemo imati i plod. Mnogi danas pate zato što imaju te molitve rasejane i bez ploda, pa natrpaju još po peta katista, pa ovo, pa ono, pa molitva Kipriona, pa jedna đavoimana, iz nje govori đavo, pola, i sad, posle dva sata ispovesti, ja ne mogu da shvatim zašto je đavo bije svaki dan. Ona kaže, ja čitam Kipriona, molim tu, kaže, svaki dan. I to ono veliko. I ja kažem, nemaš, rekao, od danas nemaš pravo da čitaš nikakvu Kipriona molitvu, rekao, čitaj, molitvu Svetom Nikoli, rekao. I sad iz nje đavo počne priča, kaže, ovde smo potpuno uništili. Rekao vam ružnije reče. Kaže, tuka sam im svaki dan, kaže, mislila da je sveštenik. Znači, moramo da bude opresni. Samo Kipriona molitvu može da se čita ona iz akacista na kraju, akacista na najmanju molitvu. Znači, i to ljudi koji su duboko u crkvi, znači koji se mole, stalno idu, pričešćuju se, tako da. Neko, žutokljivac, đavo ima, koji je tek ušao unutra, da mu se da da čita najjaču Kipriona molitvu, pa dobit će batine neviđe, znači i oni njegove okolnike. I svako ko čita, ko živi nečistim životom, ne može čita, da se bije sa nečistim silom. Znači, moramo da pazimo te stvari. A to za agresivnost, znači, agresivnost je odraz totalne nemoći. Zato ja kažem, ako da bi izbjegli svađe, znači, jedna svađa u detetu pravi problem za ceo život. Ako se mi posvađamo pred decom, mi ih pravimo invalidima. Znači, ako ne možemo da ubudimo supruga rečima, prelazimo na molitvu. Sveta vodica, pa učenje. I onda će da se reše problem. Onda neće doći do agresivnosti uopšte. Ako idemo, znači, dolivanje ulje na vatru jedno drugome, onda to dođe do eksplozije, tako dalje. Posle nema kontrole. Posle mislimo što nam se to desilo. Pa đavo je protivnik. Znači, čovek je ubica. Otac laži, protivi se svakom dobrom delu, znači, naravno i svakoj dobroj porodici, njegova ideja je da ne postoji ni jedna porodica, znači da se uništi svaki brak, da svaki čovjek bude sam i očan, tako je u paklu. To je njegova politika, pa neće me slušati, on to koristi svaki trenutak da nas ubedi u tako nešto. Znači, da imamo razlog da se svađamo, da razlog smo stalno zabrinuti, tako da je da nismo srećni. A brak, porodica su dati, porodica je mala crkva. Brak je dat za radost. Da se radujemo, što kažem. Ako imamo malu crkvu, imat ćemo i veliku. Ako imamo malu i veliku, imat ćemo i državu. Ako nemamo ovo, prvo nemamo ništa. Zato je toliki udar sad na porodicu. Zato smo i uzeli da pričamo o tome, jer to su govorići naši problemi. I kako da bude više deci i tako da moramo da shvatimo, da moramo da se vratimo, da imamo jednu dobru, zdravu porodicu. Bez toga nema ništa. Ajde. Oče, ja sam htela da pitam sad, pošto su deca izložena raznim sadržajima u vidu crtaća, i sad su crtaću, ja imam troje, i
uvijek u crtačima ima i čak i onim lepim, mislim, ima magije. I mislim, to je bilo i kad smo mi bili mali, ali mislim da nije bilo tako izraženo kao sad. I sad sam htjela pitam, na primjer, doći će period, ne znam, moje djeca su još uvijek mala, ima tek 10 godina, ali sa 13-14 kreće Harry Potter, on je aktuelan, i da li djeca treba da čitaju takvu literaturu ili da gledaju film? Kod omladine, kod tineđera je popularni su sad horori. Mislim, mi smo to gledali sa 18, kad smo opet bili malo zreliji, a djeca... Jasno, jasno, dobro, jasno je pitanje. Ja sam protiv toga. Mislim, bolje neke normalnije, što kaže, crtače koji su normalni. I mi smo tako inteligentan narod, da li smo Tesla, da li smo ovo. Jedan pametan čovjek je predložio da napravimo i mi svoje crtače, da napravimo o Ivici i Marici, da napravimo Čobantera ovčica, neku igru, tako je. Treba na tome raditi, zato što ovo su sve magijski udari, znači, pogotovo telefon. Sad, deca postoji nakon meni sa godinom dve oko telefona, zato što mi je to zanimljivo i oni to kad ukapiraju, što kaže, onda ako im majke koje su prezapušene, koje su preumorne, nekad moraju dete da smire, daju mu telefon, ono se navuče već sa 2-3 godine. I onda, a iz tih, znači, iz najljepših filmova nas bije neki magijski uticaj preko telefona. Znači, telefone molim da gledate preko dana, nemojte preko noći, i za odrasle, znači uveč ako se gleda telefon, onda se teško zaspi. Razbija san, ta plava svetlost iz telefona razbija san, znači što treba uraditi preko dana, noći, bacite što dalje od vas da vas ne zrače, a deci potpuno ograničite. Probajte da nađete neke druge sadržaje, znači, a ne da gledate gluposti. Jedno pitanje. 21. vek je... Isteklo je vreme. Jedno kratko pitanje. 21. vek je... Samo što vas ima dosta, ne nećemo moći baš toliko da odgovaramo na pitanje. Pa svako pitanje je važno. Sad smo više od sat i pol, pa samo kratko neka budemo po jedno pitanje. Koliko ima vas za pitanje? Dobro, vas, četvrto. Vas ne računa, vi niste do pitanja. Svedoci smo da nam je 21. vek doneo istopolne brakove koji imaju decu. To je satanizam, to je bolest, mislim, postoje demoni višeg reda koji ljude guraju u taj greh. Sodom i Gomor izgovore zbog toga greha. Znači, ljudi mogu da se izleče od toga greha ako se okrenu molitvi i postu, kao i svaka druga bolest. Međutim, bolestan je ovaj svet i ova vlast svetska koja to gura i protura kao nešto normalno. To je potpuno nenormalno i neprihvatljivo. Bio sam venčan u crkvi i dobili smo muško dete, prvo muško dete. I ti sam okolnosti upoznam jednog monaka, igumana u to vreme, i ona spoznala u svoj manastir. Odnosno mi tamo, on je vrbovao moju ženu da se razvede od mene, da postane monakinje i da napusti duhovnički porodicu. I šta se događa posle? Mislim, i one strahovi su sve više rasle, to su godine prolazile, dobili smo troje dece, ona meni, totalno se žena izbezumila od straha, mislim, šta da vam kažem, on joj rekao da sam ja star, da sam ja mator i ona meni debi straha da će dosaj. I došle dotle da je ona našla drug i da se nas brak rasla pred 7 godina sa troje dece. Mislim, taj opasnost od slušanja mnogih duhovnika, zna se to. A čovjek je, ne može da bude ipak video, više veruje njemu, a on je to rekao njoj, ja to nisam znao, tekno kasnije mi je ono to rekao posle više godina. Da, pa mi smo ljudi slabi, isto kao i vi. Ne spašava uniforma, nego, što kaže,
treba duša da se preobrati. Ima mnogo maskiranih u raznim uniformama. Međutim, opet, što kaže gospodin, je dao šansu i troje dece, neko, to je neko, znači, kao neka bolest nepoverenja koja izjede ljudi. Kad čovjek nema vere, onda on ne veruje ni u sebe, ni u druge i onda ga đavo pobedi pomoću strahova. I iz jednog straha napravi sto puta goru situaciju. Nažalost, što kaže, tako je sad dopuštenje Božije, sad treba se moliti opet da se svi spasu na neki način. Ja se molim, ali ona neće da pristane na bilo kakvu. Mislim, nema gotovo, to je 7 godina prošlo, sve to puklo. Jedna od deca nas malo vezu i ona me ne dozvoljava da vidim desni tako dalje, to sad već otišla je daleko prema grbnim suđenjima i osudama i lažima i suda, pa ide po crkva, manastira, suda me blate, nas mnogo ljudi poznaje što mi... Gospodin, to je za jedan lični razgovor. Da, da, više. To je bolje ovako, vidiš, dođete negdje na ispovijest, pa ćemo da pričamo o tome. Ko je još imao pitanje? Izvolite. Bog pomogu. Svjedoci smo svi sve veći neplodnosti u svetu, a i kod nas. Da. A onda ljudi posežu i uberi sve to odlaze po donaciji u ćelije razne. Kratko, vaše mišljenje, da li pa, evo, se mešati ili ne? Ove, prosto se diže histerija. Ranije, što kaže, crkva se bojala da venča dvoja ako neko drugo stanje. Ako je žena u drugom stanju. Međutim, sad praktično skoro da nema venčanja, da žena nije u drugom stanju. Znači, hoće svi da idu na sigurno. A ako nije, onda posle 3 meseca od venčanja počinje histerija cele porodice, gde je dete, zašto nema dete. Naša pravila su sledeće. Znači, 3 godine posle venčanja nema, ne čita se nikakva molitva za dete. Zato što je najveća molitva za ubijanje dece venčanje. Ali ako ljudi nisu venčani u crkvi, mi ne možemo da venčitamo nikakvu molitvu za dece. Znači, prvi uslov je venčanje. Moramo da imamo strpljenje. Gospod, u gospoda su rokovi. Znači, ja sam u Rusiji, kad odem u Belorusiju, tamo isto ispovedam puno ljudi, došli sam ljudi koji 20 godina nisu imali dece. 20 godina bili u braku, i onda su dobili 3 dece. Upoznali ljudi koji su 8 godina bili braku, nisu imali, pa su posle dobili. Znači, Gospod zna kad je vreme. Zavisi kako smo živeli. Ako smo živeli u gresima, ako bi dobili dete odmah, možda bi bilo bolestno, možda bi bilo autistično, možda bi bilo ko zna kako. A vi to ne bi podnali. Gospod zna vaša srca i neće da vam da dete. Strpite se. Strpite se, pa ljudski je pogledati da li smo zdravi, da nema neke infekcije, šta znam, popiti antibiotik i tako da. Dati savjet, kako se pogledati. Za van telesnu formu. Pite za van telesnu formu. Pa, ja ti odgovaram na pitanje. Posle 20 godina, ako nema dece, može. Znaš kako, to je ovako, sam pojam vantelesne oplodnje podrazumeva mnoštvo različitih stvari, tako da to je malo teško za jedan isključiv odgovor. Ali sam pojam vantelesne oplodnje, to je da muž i žena sa sopstvenim ćelijama uz pripomoć medicine dođu do začeća, nije nešto što bi trebalo da bude nama sablažnjivo. Ali postoji tu nus drugih pojava koje treba izbjegavati i tako dalje. To je opet za neku vrstu, kako to bi bilo za jednu posebnu tribinu, da kažem, zaista je to velika tema. Ali u suštini, nemojmo posmatrati tako stvari da moramo da imamo konkretan odgovor da ili ne i sad nekoga da savjetujemo protiv vantelesne oplodnje, nemojmo da ulazimo mnogo u te stvari, zato što stvari mogu biti i na jedan način i na drugi način. Mi možemo da postupimo kao hrišćani, a možemo da uradimo i nešto što je protivno tome. Tako da to je zaista za jednu ovakvu širu temu i možda baš za predavanje na tu temu. Tako je. Znam ljude koji su bili 10 puta na vantelesne i nisu dobili dete.
a znamo opet ljude koji su dobri. Opet Bog odlučuje i tu. Znači, a sad ako, ako se nismo dosadili, da vam otpevam dve pesme pa idemo. Svoj instrument, da vam najavim tribinu za sljedeći utorak, to je 26. drugi našem svetog Simeona Miropočivog Uroče. Predavači su otac Oliver Subotić iz Žarkovačkog kamara Svetog Vaznesenja i Nikola Drobnjaković iz izdavačke kuće Bernard. Tema će biti predstavljanje knjige oca Olivera o kamenu odbačenom i onim onima koji ga odbaciš. Evanđelska tema. Pa evo, izvolite, ja bih se radujem kada svidim u ovom broju, znam da ste vi ovdje došli zbog oca Serafima prevashodnom, ali bih volao da vas vidimo isto tako broju i na sljedećoj tribini. Evo, sad ćemo da čujemo oca. Evo, dve nove pesme nisu još snimljene. Jedna je o prepodobnom Nikiforu Gubavom, odnosno Lepraznom, što je bilo predavanje na Voždovcu. Zaista divan svetitelj koji je oboleo od lepre sa 15 godina i koji je kasnije oslepeo i postao potpuno nepokretan, a postoji jeromonah, 40 godina na Hiosu, u centru za leprozne, u, da kažem, jednoj izolaciji. Nikad ga niko nije vidio da se rastužio ili da je zaroptao ili da je bio nezadovoljan. Mnogima je pomogao, mnoga čuda se dešavaju sa molitvama njemu. Čak i kod nas, od kada je bilo ovo predavanje, bilo jedno 3-4 čuda koje ćemo objaviti u sljedećem izdanju te knjige. Krasini te ljubav, blagost i trpljenje, vera kao stena u milost i spasenje. Nikifore sveti, moli se za nas, nek kroz tebe, Gospod, projavi nas spas. Bolima mnogim oče pružaš leka, pomozi nama, duša tebe čeka. Nikifore sveti, moli se za nas, nek kroz tebe, Gospod, projavi nas pas. Gube naše grešne duše, neka ruke tvoje naše suze suše. Nikifore sveti, moli se za nas,
nek kroz tebe, Gospod, projavi nas pan. Nikifore sveti, moli se za nas, nek kroz tebe, Gospod, projavi nas spas. Nikifore sveti, moli se za nas, nek kroz tebe, Gospod, projavi nas spas. Nikifore sveti, moli se za nas, nek kroz tebe, Gospod, projavi nas spas. Nikifore sveti, moli se za nas, nek kroz tebe, Gospod, projavi nam spas. Napisala naša pesnikinja Ivana Prlina Nikodimović, koja živi u Švajcarskoj, i ovo je isto njena pesma, Sklanjate se crne sile. Sklanjajte se, crne sile, šta ste tako navalile, ima ko se za me brine, ko okove da mi skine. Sklanjajte se, crne sile, bešte nazad vijua, ima ko se za me brine, da ne bude dublji pan. Sklanjajte se, crne sile, otrov ste za dušu moju, ima ko se za me brine, ko zaštitu pruža svoju. Sklanjajte se, crne sile, sklanjajte se brže, brže, ima ko se za me brine, molitve vas njene prže. Sklanjajte se, crne sile, ostavte me muka trista, ima ko se za me brine, majka Božja djeva čista. Sklanjajte se, crne sile, šta ste tako navalile, ima ko se za me brine, ko okove da mi skine. Sklanjajte se, crne sile, ostavte me muka trista, ima ko se za me brine, majka Božja, djeva čista. Dostojno jest Jakovo istinu blažiti tja, Bogorodicu prisno blaženuju i preneporočnuju i mater Boga našego čestnijšuju, heru slavnej
čuju, besramljeni ja Serafim, bez istenija Boga, slova rošuju, sušuju, Bogorodicu tja veličajem. Hvala svima još jednom. Kada budete izlazili iz sale, sa leve strane imate manastirske knjige i proizvode, pa možete kupiti i malo pomoći manastiru. Osim pola sala, ona puta druga polovina sala.